E Kretschmer. Ovdje nema ništa. O, šta nema pogava, ahaha. Dobio sam super. Dobro, šta imamo vamo ovdje, imamo dole, imamo zmice, ne moram da ih jurcam, da se jurcam za njima. Ajde. Šta kaže ovdje, ne mogu da uđem, ali ćemo da idemo ovdje. Zmice, jel ima dole nešto, ima neke pare. Ne trebaju, ko ostavlja drahme ovdje? Okej, pentramo se, idemo, op, zmija. Jebe mi ti. Strela te pogodila da bog da. Što imaju dole, strelice, ove parice. Parice, ne trebaju nam parice, op, zmiče. A, ima dole svašta nešto. Aha, jedno ga dole nešto. A, pogledaj, ovaj krenuo da otvara blago. Majstore. Tako se uzimamo, dobijamo ove gems. Okej. Znači, tamo bi trebao da idemo, međutim, sad ćemo da uradimo ovako. Ovako, šta hoću da uradim? Što sam sišao dole? Sišao sam da bi vidio ovako. To je samo pare ovdje, ali zato ovdje mi se pojavilo ljubičasto nešto. Što je znači ovdje dole, ispod mene. Opet sam dobio svašta i idemo sad ovako, mogli smo... Beži! Koliko vas ima ovdje, okej. Tamo nema ništa, da sam se popio gore sa steni, sa ove grane, opet bi sišao dole. Je li ima ovdje nešto? Malo ovdje mi je nešto čudno. Ah, ništa, samo pare neke, a pare ljude kvare, a evo ga, da vidimo sada, ujebote. Okej, kako ja sam nju da sjebem? Ujebat. Okej. E, dođi sad. Okej.
Okej, gdje si? Ujebe mi ti majku. Ой, где ты появишься? А, я потом еще. Beži, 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 beži. Beži. Oje, kretenu, zaboravio sam na to. Evo, ako sam nema ovako. Vidim koji imam ja strele. E, sad te mali šibam. O jebate. Dođi, ajde. Okej. Ajde, kreni sad da mi spališ. 1, 2, 3. Dođi sad, Mikulaj. E, moram da provam nešto drugo da uradim. Okej. Ništa, Spartan kick ne radi. Gde su ovi bačkovci? Dođi.
Beži, pa kreći se. Kreći se. Baći. Ovako. Ovdje, leluja. Oj, bote, meduzo, dosadno se. O jebote, pa kako me nabuši opet? Bežim. Ok, moram da pravim ove... Ok, ja ne znam da li ovdje nešto radim pogrešno, ili ovdje... A, pa ja sam koristio ove. Ok, da vidimo ovako. Ja sam sve vrijeme koristio ove šugave, da li da uzim bre koje su ove eksplozivne strele, pa daj njih da koristim, jebati, ove su death arrow, ajde probamo da vidimo što će bude. Ajde ovako. Eksplozivne, ovo su mi, ajde su. A i nisu nešto. Okej, ovo mi nešto. Mi strele, te pobeže. Beži za stene. Beži za stene. Aaaa, beži! Džubre jedno.
Aj, jebem ti mater. Oj, sad će opet ovi. Beži, beži. Aj, kako ih omaši. A pa dobro, nije, super. E, dođi sad. Doći mi kola. De seri! Aj, evo te. Brzo, brzo, ustani. Jebe mi ti majko što se mi goljiš. O jebate. Gde si? Gde si? Gde je džubre jedno? Pa prestani da mi bežiš toliko brzo.
A zna da ću da je dok... Beži! Ćo mamu li ti? Vigil must have picked up the artifact and transformed into that creature. I wonder how many people have become the writhing dread. Oh, mamo li ti jebem, znači ono, ne, šta kažu jebote, da minimum 40, 46 je levo, ja sam znači 50 i treći, ovo 50 je levo i opet sam se namučio. Da vidimo sad šta je govno jedno, smrdljivo. Nosite se. Someone I tell you in another time will remember us. Neće niko da ih se seti, ne brini se. I konačno smo uzeli četvrti ključ, sad će najvjerojatno to, evo ga. Dobili smo svašta, i Perseus Image trofejče, to ste čuli, ne možete da vidite zbog blokade PlayStationa, da se ne bi sjeba pokazivali trofeji. Dobili smo neke pojenčiće, da kažemo. Za Ubisoft, za njihov ovaj... Se zanima šta ima, da li ima ovdje nešto. Bešte deco. Ok, znači to je to. Icarus Nut available, naravno. Koliko je ova šuma ovdje, gdje treba da idem sve. Opet Icarus Nut available. Da imamo da li mogu mapu da vidim. Ok, znači ljudi, ja ne znam, ja sam se toliko namučio oko ove šugave meduze. Mislim da će bude malo... Nisam mislio da će bude toliko, da kažem, teška. Ništa, znači to je to, završili smo, imamo sva četiri ključa, jedan ključ sam već upotrebio, sad ćemo da uzmemo, šta kaže, new quest, hold options for, pa, press options, ok, neću da pritiskam ništa. Znači sve smo ključeve našli i sada možemo idemo slobodno da otvorimo Atlantidu. Valjda Ikarosa možemo da pozovemo sada. Evo, možemo su ovdje konjići, ovi ruins. Evo ovdje magluština neka, ništa se ne vidi, sve je ovdje. Dajmo ako se penješ ti malo gore. Dajmo šta ima da se snimi ovdje. Znači to je to, evo ovdje ovako. Evo pa dobro, lepo izgleda. Da li ima nešto ovdje, nema ništa, to je to, magluština. Evo ljudi ovdje. Sve su ove ostale misice. To je to. E, gdje smo se mi bili? Gdje je veše bilo? Pa jebem li ga. Ja bih rekao možda ovdje ova kao arenica. I to je to. Tako da, sad idemo da se teleportujemo onda u Atlantidu da otvorimo vrata za tajni, za tajni grad Atlantidu i da vidimo šta će dalje da se desi. Tako da, evo ja s ovim delom ću da završim sada.
Tako da nadam se da ste uživali, ja jesam, iako sam malo, i dalje mi srčka radi 200 na sat. Vidjet ćemo se u sledećem delu šta će da bude sa Atlantidom, tako da naravno očekujte da drugi deo, sledeći deo uskoro. I naravno ako vam se sviđa, subscribe-ujte, ako vam lajkujte, komentarišite, pa se vidimo uskoro. Pozdrav narode!